Može, Sale, idemo polako. Dobro, onda se spremaj. Rekao sam ti kad se spremiš, ideš, dođi kod nas. Ne moraš neki brzi korak, znači. Tako, ne. Ideš polako i... Kao na streljanje. Nemoj da... Gledaj ka reci malo, mislim ka vodi, tako. Ono kao tužanski, otišla je. E, stani sad tu, okreni se ka reci, skroz, ka reci. Refren, idemo, raširi ruke. To. Odlično. Oblačno. Pa prema tvoj pjesmi. Ali ajde da imamo jezero ovako, sa vanjom isto, i onda idemo pravo tamo. I tamo ćemo da peglamo dosta. Sviđa mi se restoran. Baš sam gledao, je... gledao sam slike, pokrivalica, kilo, kažeš kad može. Vanja! Može? Ajde, čekaj. Po, noge. Ovo su noge, počet ćemo od nogu. E, dobro. Mislim, može ovo da se iskoristi, ima sklepe kadrova kad se viori. E sad, ajmo odavde, idemo na tamo, pušta muziku. Dobro. Može, polako. Jel čuješ? Jel da priđem tamo bliže gore tebe? Uzmi sa levom rukom, ovako, eno, ovako kao. Kao, zna, e to. Ideš samo pravo i polako. Znači, pravo samo i polako. Pravo i polako. Evo. Još laganije, može. Snimat ćemo sad zadnji. Od pozadnji malo, ajde. Raširi, mislim, ruke tako. Ili ono? Vrati se srećo, vrati se meni. E, Sale, ajde se odmakni, a izvrti se tu u mestu, onako, levo, desno. Gdje da možeš? Da, da, da. E sad. Nema veze, snimaj mi noge. Idi ti polako, polako sam, ali odavde, odavde. Samo pazi na one tamo indijance. Samo pazi. Pa je može biti. A vetar ni da dune. Polako, lakše malo. Stani tu. Pazi, ona kao u mesto jebot. E. Vrati se. Pa ja se glupiram cijelo vreme. Jesam ti rekao da je pjevljiva pesma? Noge će mi otpasti. Odam po kaldrmu. Ali idi na ovu stranu. Na ovu. Vamo, vamo, zbog sunca. Jebi. I ne gledaj u kameru. Presti mi se ruke. Pogledaj tamo ka reci. Tako. To je to. Dosta, to ne znam, ti treba još imaš. Ne treba. Dosta. Može. To je to. Dupat me deo dok duva je. Dok duva vetar. Idi malo prema meni, pored ovoga, dok ovi prođu. To je to. Dobro, imamo te tu. Dobro. Znaš šta, prati ga ipak samo s ove strane. Ovdje mi se vidi ova zgrada i ona kola bez veze. Ovi su mi kadrovi bolji. Znaš, samo... Ne moraš tu kosinu da pomeraš, pa lepo je kad ti... Pa dobro, ali lepo je kad ti tako je to. Znaš kako je seksi tako? Pa ko ti je rekao da se pomeraš? No. Ko ti je rekao da se pomeraš? Pa šta da radim? Stojiš u mestu. A ne mogu. Smetaš čovjeku. Ne da mi djelo vjeru. Čekaj. E, ajde tako, možeš da šeteš.
To. Pa da, da ga imaš malo krupnije, možeš u krug tamo, na onu stranu. I ovo srce što je šaljem. Mada ćeš imati, nema jes, mada ćeš imati sad pokrivalicu sa njom. Mislim da nije loš. Pazi, bila je u sigurnim rukama. Možda te kodvrže, slobodno. Sale, ko pjeva pjesku? Ja i Luna. A rijeka neće. No, da se približi, što mi treba malo? Snimi mi malo kadrova ovih krupno, lupam prste, prsten, sat, nešto, lupam, tako nešto. Čekaj, da pa da, e sad možeš ti i ovamo, što? Do, malo, dobro, dobro. Ideš ono, kao malo pre. Ajde da probamo, ovde. Bez džuskanja. Tužan si, brate, napustila si, draga. A to je, to je, kod mene sve tužne pjesme. Ajde, čuti, bre, snimam. Sledeću pravim pjesmu, hit. Uozbilji se. Ajmo. Opusti snimelj, da ima. Tako, baš tako ostane, tako je super. Jedno tako. Tako si, super. Ljuška se. Ljuška se malo. Ljuška je. Če ja te poljubim? Znači ide slobodno, polako. Spreman? Može. Laganije, laganije. Aj sad. Kreću. Aj sad su tu deca. A mogu? Čekaj samo da vidim što nešto. Pogled u daljinu? Da. Šetaj polako. Dobro, dobro, ne morate... Ne zasmijavaj me. Što? Ma brko se jebala. Tako, ljulja se bre, šta ima veze? Nešto deni malo se, se ljulja, malo trenutno. Pa ne, a šta? To se vidi... Ljuljaška? Pa ne, vidi se da je ostalo. To se vidi na sceni. Šta radi sad? Ruke mu se tresu. Vi kako se tresu, vi kako se znoje ruke, vidi ovo. Ovo se vi zajebali. Je to, a? Čak može i da otpeva ovdje. Kaka dobra fora, bre, evo, gledaj. Pa možete. Može, može, sviđa mi se kadar jebati. Nek peva, rukava malo nek. Baš mi se peva, raširi noge. Odmara usta i peva sam. A da probaš da nasloniš jednu ruku na... Da, da ne držiš tako, e na... tako. Kako si odbiljan. Tako naš. I tu drugu isto stavi... Ne baš tu jebi ga. Da skinem se ja. Ostavila ga, nemoj. Koga? Znači u refrenu gledaj prema kameru. Sad u kameru gledaš. Pazi se na ovih. Da daj malo s rukama, znaš, ovo mi daj. Ovo, ako možeš, e, tako nešto, zamišljen si malo. U ovoj improvizaciji. To, odlično. Pogled u kameru. Idemo refren. Jepika, nismo baš ovaj kraj izvili dobro. Ajde, da ga ponovim, sam kraj. Nema, nema vez. Nema vez, imam reku. Hvala. Bravo!